NBA Plus Podcast NBA Plus. Dobroveče i dobrodošli u sedmo izdanje podcasta NBA Plus. Steph Curry je posle 268 utakmica zabeležio utakmicu na kojoj nije dao ni jednu trojku. Bogdanović vezao pet utakmica sa plus 20 poena i čak 19 u nizu u kojima je ubacio barem dve trojke. Holgrenu je falila jedna rampa, da ima 10 rampi protiv Denvera, Janis je postavio rekord franšize kao i Keegan Murray, još gomila interesantnih stvari. Green se potrudio da ostane na ostrvu svoga ludila, sa tim ćemo početi emisiju, ali za početak, pored mene i Trleta, večeras u nedeljnom pregledu će nam se pridružiti Slobodan Jović, arhitekta iz Novog Sada. Bobo, nadalje, dobroveče i hvala ti što si sa nama. E, hvala vam što ste me pozvali, ovo je jedan jako ono, važan trenutak za mene i u ovoj nedelji kad bih verovatno pričao svemu drugom sa NBA, jedan jako lep trenutak. Jest, za promenu drugih tema. Oslobađajuće deluje. Ništa, mi bismo nekako favorizujemo, uvek smo pričali o tome da favorizujemo neki sportski deo i da onaj sportski deo, nesportski deo gledamo da izbegnemo, ali nekako se ova situacija sa Greenom nameće. No ajde da krenemo redom. Trle, ti si pretpostavljam pripremio učinak, kako stoje ova nedelja? Dobro, možda da se dotaknemo Greena pre ove statistike, onako ja imam neku onako dilemu, nekad je NBA bila mnogo jača i mnogo je bila onako takvih grinovskih elemenata je bilo mnogo više. Možda su bili malo simpatičniji, a sad ne želeći da tražimo opravdanje za njega, možda u ovoj nekoj pomalo sterilnoj NBA ligi gde su onako 10 puta se gleda neki faul za koji većina onako stariji komentatora kaže da ne bi možda ni bio faul uopšte, ovde se gleda da li je nameran za flagrant 2 ili neko nešto. Tako da možda je to opravdanje, ali činjenica da se njegovo ponašanje u ovim sadašnjim NBA standardima u ovom duboko smo zašli u 21. vek i sve je drugčije nego što je bilo 90-ih, ali možda kažem kao komentar kako ta priča izgleda kako ga vi vidite u principu u ovoj nekoj, da li jako odudara od svih drugih. Znaš, bilo je prilično šokantno u sredu veče kada su objavili suspenziju na neodređeno vreme. Mislim, zbog udaranja u lice Jusufa Nurkića, što je bio drugi flagranti faul, mogli se vidjeti da Green pokušava da izvuče se iz te zamršene situacije, pokušava da proda faul ili je već iskazivao neki bes prema sudijama nakon nesuđenja kontakta. Čak se izvinuo zbog toga što inače nije njegov manir i čak i ako to ograničilo kaznu, on nikada se nije i nastavio sa takvim ponašanjem, on se izvinuo i negde nije meni bila tolika namera i posebno u obzirom na njegove prethodne postupke, ali nakon što ga je Liga suspendovala pet utakmica za mogu slobodno da kažem pokušaj ubistva Rudija Gobera, nije sproveo nikakvu akciju nakon što je Green udario sobstvenog igrača prošle godine, suspenzija na neodređeno vreme, za mene je bila šok. I jasno je da Greenu potrebna pomoć u nekom obliku ili na neki način, ali kako bih rekao, ja sam razmišljao čak da li možda ono kao se pravi taj inženjering, pa sam se pozabavio statistikom čuvenih zlikovaca, gde Rashid Wallace je sa 29 isključenja, možda mu je to neki milestone kome teže, on je sada došao na drugo mesto, a iza njega Dwight Howard, nisam znao da on toliko puta, 17 puta. Ima svoje bisere, Charles Barkley 16, Anthony Mason, tvoj dragi 16, Shaquille O'Neal 14, DeMarcus Cousins 14, Matt Barnes 13, Reggie Miller 12, Dennis Rodman 12. Pazi, Miller i Rodman. Ja to mi iznenađuje onako, tu sam onako prijatno. Dok je izgleda bila čista šorka uvek onako, bez mnogo Ali ima tu jedna stvar, nekako mi se čini da sve iz NBA lige se polako eliminišu, svi koji pozivaju na malo onako vešti faj. Seća se Jeff Van Gundy-a pre otprilike 2-3 godine kao komentatora, koji je otprilike u jednom momentu rekao dajte malo krvi, ono, pustite malo, bila neka krvi, oni su prekinuli utakmicu, on rekao, pa šta je tu loše u malo krvi, da li je dobio slučajno ili ne otkaz na ESPN-u, ja mislim, i na TNT-u, tako da je generalno izgleda da se liga onako sistematično čisti od svih mogućih onako fajtovskih elemenata. Ja lično sam je voleo kad je bila malo čvršća i kad je bilo malo više vatre, kad se nije tako lako ulazilo u reket, sad se lako ulazi. Zato mi ovi rezultati, opet se vrati onaj sindrom 140, 130, 150, nisam pretjerano srećan kad to vidim, ali evo, možda je stvarno on malo preterao u ovoj sadašnjoj priči. Da, u saopštenju lige o suspendiji se navodi da će Green, odnosno da Green treba da ispuni određene uslove lige i tima pre nego što izađe na teren. Atletik je izvestio da očekuje da
Draymond dobije savete tokom njegovog odsustva. Jod Mars, pričali smo prošli put ono, kada smo se bavili situacijom Gobera koji se bavi ovim pitanjima kao izvršni potpredsjednik NBA i šef košarkaških operacija, također održava bliske odnose sa Greenom i naglasio je da otvorena suspenzija stvara kao jasan cilj osiguranja da Dray dobije pomoć koja mu je potrebna i bavi se problemima koji se pojavljuju. Ostalo je još da se vidi da li će udruženje igrača reagovati, a tu je isto i njegov bivši igrač Iguodala kao predsjednik, pa se tu sada spekuliše, ali čini mi se da ovo prvi put bilo da je jedinstven odgovor lige, da jednostavno... Kad kaže Jodo Mars, ja odmah se setim Lambira, onako, da to pomislim na fight, tako da bi sve skupa ovo, ali ajde, nek bude to ta nova umivena NBA liga, pa nek kažnjavaju, ali ovaj, tako nesretni Green ispade ovako. Pa dobro, mislim, na šta, ne može ovaj NBA da bude van konteksta danas. Slažim se. Mislim, znači kao suludo je očekivati. I... Da. Ali da, ima već godinama se ovaj kao vodi ta debata kako je NBA sada jako soft, kako je mekan ovo ono, a onda sa druge strane uvode i ovo, poštravaju ova pravila, znači ono, sudije su dobile baš na kodrešene ruke da režu sve, svaku, ono, neprimereno ponašanje, videli smo to i onom isključenju Jokića, ovaj, što je bilo preko veče, koje isto bilo malo suludo, ovaj, pogotovo sve to u kontekstu. Srpsko veče, Chicago, levo desno i glavni igrač odlazi. Ali sad se desila neka čudna situacija da u celoj toj propagandi, kao kažem, tog ono da te korektnosti, ono, košarkaške korektnosti ovaj NBA ligi, znači sad dolazimo od tih nekih ekscesa, verovatno su i malo igrači pod pritiskom, mada je Green, kao kažem, on je kao ono, mislim, ovo nije iznenađenje od njega, on jeste jedan igrač koji već ono se otkako je prisutan na NBA, on jeste jedan brbljivac i jedan ovaj, kao kažem, igrač koji čiji je deo igre zapravo i to. Znači, to je zapravo i njegov deo igre malo je, kao kažem, jedino što očigledno tu postoji neki problem iza terena, jer tačno se vidi u njemu, čak, meni je čak taj udarac ovaj, koji on naneo ovome, kako se zove... Nurkiću. Ne, Gubero je bilo vrlo, kao kažem, profesionalno urađeno, da, ali ovo sa Nurkićem je bilo tačno neka ono suluda situacija koja je ovo nešto, kao da se u sebi lomi, hoće li da udari, neće, na kraju... Aj, ne, isto tako činilo, znaš, neki frust okreće se, ne može da izbori situaciju. Neka frustracija, tako je. I mislim da je ovo baš, mislim, kao kažem, baš su, jako su puno ovi analitičari licitirali koliko će dobiti utakmica, 5, 20, ovo ono. Mislim da je ovo jedna baš dobra odluka ovaj NBA, zato što nije odluka kazni, nego je odluka kao pomoći, znači oni su stvari njemu dali se prostor da on reši svoje probleme i da kao u nekom trenutku se vrati, to sigurno neće biti 20-ak utakmica, ali kao kažem, drugi osjećaj kad ti kažeš ti si 20 utakmica kažnjen i sad on sedi i čeka da prođe 20 utakmica, drugo je da ono kao ovaj ceo proces u kojem će on sada morati da reši neke svoje probleme koje očigledno postoje, mislim. Kao kažem, da. Normalna glava ne radi onakve stvari i sad vidimo i ono što je bilo prošle sezone, što je bilo dosta pokriveno, kao kažem, Warriorsima, da, te neke tendencije kad tituli sa Jordanom Poolom, što je bilo, mislim. Ali dobro, ništa, da se mi bacimo, što kažeš Nikola, što si rekao, slako se slažete, da ovo jedna bila dosta intenzivna nedelja u ofisu, ako mogu da kažem, za razliku od one prethodne koja je zbog kupa bila onako malo suženija po broju utakmica, ovo je da je bilo 57 utakmica, znači jedna od najintenzivnijih, mislim da smo sa 55 do sada imali rekord, 57, 36 pobjeda domaćina, 63%, malo iznad onog proseka, znači jedna običajna, ali kao što smo i pre emisije pričali, mnogo, mnogo interesantnih utakmica, pa da ne gubimo vreme da krenemo. Da, pa mogli bi ja predložem da krenemo sa ponedeljkom i kako su ga u medijima ovde nazvali srpski derbi, Denver Atlanta, 129-122, pobeda Denvera, nedisciplina u četvrtoj četvrtini ih je mogla koštati utakmica, a pri kraju podcasta i kada budemo došli do utakmice sa Oklahomom, negde su ono to i platili, 5 ukradenih lopti i 11 primljenih poena u poslednjoj četvrtini mogla koštati četvrtog poraza za redom šampiona. Na presu Malone je rekao da njegov otac je rekao da su upali u zamku predvidljivosti i da dobro krenu i na pola puta se gube i da to mora da bude drugačije.
Ja mislim da je to ovo veče obeležio Bogdan Bodanović, postavljajući rekord karijere sa 40 poena i 10 postignutih pogodaka iza linije za 3 poena. Bila je vidljiva želja saigrača da ga hrane loptom, to mi se svidelo. I bez obzira na pokušaje Denvera da ga neutrališe, Trae Young je i dalje teret. Ja imam utisak Atlante ovoga puta isfrustriran dobrom odbranom Paytona je odmogao svom timu isključenjem pred kraj treće četvrtine. Kod Denvera bih izdvojio učinak karijere Strauvera koji je napravio rekord karijere 22 poena, ranije najbolji rezultat mu je bio 21 poen protiv Pelikana za 28 minuta, 4 ukradene lopte u prvom poluvremenu, 4 skoka, vrlo, vrlo interesantan igrač, mlad koji preuzima odgovornosti, to su negde stvari koje najviše volimo, čini mi se da vidimo. Gordon 18 poena, 12 skokova, Murray vrlo solidan, 29 poena, 9 skokova, ali 6 izgubljenih lopti za 29 minuta u igri. Nikola Jokić kao da je prošle godine, prošle nedelje zaboravio da šutira. Njegov šut prošle nedelje je bio 18-58, što je neverovatno za nivo igre koji on pokazuje ove sezone. Na toj večeri je to bio stari Nikola, 9-13 iz polja, 1-1 trojke, 6-7 penali, 8 skokova, 9 asistencija, 2 blokade, 3 ukradene lopte u samo jednu izgubljenu loptu. Reggie Jackson je po meni bio fantastičan, 12 poena, u završnici utakmice je dao nekih 7 poena bez promašaja, on u klač momentima i nešto bih voleo više da kažem o njemu kasnije, ali kako se vama činila ova utakmica? Zvolim. Pa da, ono, kao kažem, da, taj srpski derbi, to je bilo da, super. Da. I pokazala je, ta utakmica pokazala u Denveru tih nekoliko stvari koje su dobre, ono, kao kažem, posle ove šampionske sezone što je bilo. To je, pomenuo si Watsona, znači jedan igrač koji je sad tako se pojavio, koji je možda igrač koji je falio, dodatni igrač koji je falio Denveru, to je taj igrač odbrane, specijalac koji može da se zalepi za nekog igrača. Znači, tako ako ste gledali ono protiv Phoenixa, kako je Durante čuvao, znači i Rajsinom, mladom igraču, odlične fizikalije, znači i bit će ono izuzetno koristan igrač. Znači, baš jedan igrač koji Denveru trebao pored, recimo, jer Gordon ima i svoju ofanzivnu rolu i ono, KCP isto ima neke svoje isto momente, ali ovo što se tiče njega je ono. I druga stvar je isto ovaj Julian, koji je isto tako neki igrač koji se pojavio, očigledno front office Denvera radi opet dobar posao. Jako i Reggie Jackson da. koji eto prošle sezone nije dobio minute, a ove sezone znači se uspostavio kao taj prvi drugi play, jako dobro igra. I to su sad sve dobre te stvari uz one ono poslovične Denverove, to poslednja četvrtina, treća četvrtina i na kraju utakmice da ono kao može da se desi sve i svašta, ne kontroliš utakmicu do kraja i mislim da ono kao kažem u tom smislu je ta utakmica baš onako bila dobra pokazatelj svih tih elemenata koje Denver ima. Ali bi se dao bi samo tu kao kažem fokus na Bogdanovića, koji zato što Atlanta ove sezone je jedna od ono velikih razočarenja lige. Mislim, to je ekipa koja je pre dve godine igrala ono, finale. Dve godine finale Istoka, znači i koji su ono išli all in sa tim trejdovima sa ovoga Dejuan Marija, kako se zove. I koji je se pokazao kao katastrofa. Mislim, nije se uklopio u tim. Da. I sad Bogdanović koji igra možda najbolju sezonu i koji je sigurno jedan od konkurenata za šestog igrača u NBA ligi, kako se zove, nažalost tu sezonu ne kruniše zato što taj tim je ono, nije dobar. Tako da ono, mislim, očigledno mu je prijala rola na svetskom prvenstvu da je imao svoju ono ulogu koja mu je falila u Atlanti prethodnih godina i mislim da je to. Ja imam problem da te čujem Trle. Da, ja isto imam problem, zamrzao sam malo da ali sad je. Valjda će sada biti okej. Okay. Da, sad je okej. Okay, tako da je jedna utakmica koja onako baš dosta pokazala ono te i slabosti vrline obe ekipe. I ono, pobeda Denveru koja je baš trebala. Jokić postaje učačine. Možda samo pa reći o Bogdanu, mi ga celu sezonu pominjemo. On je sa nevjerojatnom lakoćom u ovoj
ligi onako ignorisan na početku i onim nekim pregledima 100 najboljih igrača, tu su stavljeni neki igrači za koje objektivno mislim da su loši od Bogdana. Bogdan je uvek u svojoj limitiranoj minutaži davao doprinos ekipi, to je činjenica, a što se tiče Jangovog isključenja, to je možda Bogdanu i pomoglo, da teško da bi ovu minutažu dobio. Ali da, činjenica da je dao 10 trojki, a da je ceo Denver dao 12, znači on dao 10 od 17 trojki ovog Atlante, utiče da je on stvarno pokazao da je ove godine veoma, veoma dobar. Prava je šteta što se sad povredio i što je posljednju utakmicu pauzirao, i vidjet ćemo da li će ta povreda se brzo sanirati, jer objektivno igra jako dobro i mislim da je, ne samo da igra dobro, nego ovako i pomalo raštimano u Atlanti pokušava da poveže konce. Meni to tako izgleda, i onako vidim da ga i saigrači, vidim i publiku koja je na momentu čak iskadirala, bogi, tako da istaknem, mislim da je dobro zbog njega da vrati samo pouzdanje, treba će nam i u akcijama, nadam se, sledećim reprezentacijama, ali nekako mi je prosto žao što nije negde da bi taj njegov kvalitet još više došao do izražaja, jer ova minutaža koja je sad dobio je izuzetak, a ne pravilo. On je sad to dobio, inače njegovih je 20-ak i nešto minuta u normalnim okolnostima, u kojima on uglavnom sad daje po 20-ak poena. Tako da pratit ćemo prvo da se izvuče iz povrede, da izađe iz povrede što pre i da nastave da igra, i da ovako Atlanti doprinese što više može. Da, ja sam samo hteo za kraj ovog pregleda da ipak odam, mislim, dosta smo pričali o Denveru i pričat ćemo i danas u dva navrata o njima, ali o Reggie Jacksonu, mislim da se nedovoljno priča o njemu, mislim, znajući celu priču da je otkupio ugovor i došao u Denver, nije imao vremena da se uklopi prošle godine, ali ove godine gledamo benefite dovođenja ovakvog igrača. On ima 55% procenat za trojku iz levog ćoška, 42,9 catch and shoot, jedan od najboljih spot-up igrača, daje neverovatan doprinos spacingu i pravo je uživanje gledati kako inteligentno čita odbranu i svojim kretanjem otvara prostor za sebe i za druge igrače. Bukvalno kažnjava odbranu ispod bloka, pošto ima vrlo pristojan šut, zbog šuta je vrlo efikasno eksploatiše lažnjake, kao igrač starije generacije, naravno distancu upražnjava odlično i neverovatno je dobar igrač 2 na 2. Njegov pick and roll Clippersi su osetili na svojoj koži sa DeAndre Jordanom. Ono što je meni interesantno, počeo je sa Nikolom, obzirom na povredu Mareja, da sve češće igra pick and roll i to izgleda savršeno. I prosto je neverovatno koliko je u senci, koliko doprinosi na onaj veteranski način, onoliko koliko je potrebno timu. I ostavio sam potrebu prosto da više kažemo nešto o njemu, jer mislim da zaista Denver u njemu ima ove sezone jedan ozbiljan oslonac, obzirom na istoriju povreda Mareja i sve ostalo što ide uz njega, jednu nesigurnost. Mislim da strašno puno znači njegovo prisustvo, njegovo iskustvo i formu u kojoj se nalazi za dalje nastavak sezone. Nesebičnost i identitet i kultura ovog tima Denvera, tako da mislim da je on zaista pravi ono pik u svakom slučaju i da će tek pokazati koliko znači Denver ali, za ovu ali sezonu. Evo, na primjer, to je isto i pokazatelj kako što kažu front office može da radi ono dobro za ekipu. Znači, oni su znali prošle sezone da Bruce Browna ne mogu da se drže ni po kojem osnovu, da će ono otići zato što, kao kažem, posle šampionske titule on hoće ugovor. U stariju mu se prostor da uzme novac, jasno. Tako je, a Reggie Jackson, znači, prošle sezone koji se cele praktično su žrtvovali njegovu ono, polovinu sezone, spremajući ga vjerojatno za ovu, i radi se o ozbiljnom igraču, mislim, pre dolaska u Denver on bio ozbiljan igrač, mislim, nije bio neki... Apsolutno. Tako da, kao kažem, možda čak ove sezone pokazuje i bolje partije nego što je Bruce Brown pokazivao prošle. Mnogo je standardniji, mnogo je sigurniji. Tako je, ništa manje nije dobro u odbrani. Apsolutno se slažem. Apsolutno se slažem. Mogli bismo da krenemo dalje, sledeće utakmice kod mene u nizu, mada mislim da sam nije baš po redu. Jesu Lakers i Dallas. Odlična utakmica, 125-127, Dallas jako iz back-to-backa, uspeo je da pokvari povratak Lakersa pred svoje navijače posle pobjede u Vegasu i bez Irvinga dođe do važne pobjede. Luka Dončić je dominira 33 poena i čak 17 asistencija, ali povratak Hardaway juniora je valjda mu dao odgovornost i istupio je te večeri, dao je 32 poena.
pobeda ima veće značaj kada se pogleda da je AD imao još jednu fantastičnu partiju sa 37 poena i 11 skokova, LeBron James 33 poena i 9 skokova. Tako je prekinut pobednički niz Lakersa. Ipak imam utisak da prevagu donosi, znam da će me Zoranu optužiti za favori za ovaj. Ne, neću baš pjasniti da kažem mjesto tebe. Ali Dante Exum koji daje 26 poena sa rekordnim šutem za 3 poena, 7 od 9, najbolji u karijeri. Važno je naglasiti da je P dao u zadnjoj četvrtini kada su Lakers ili uhvatili priključak jedno polaganje preko Davisa koje je bilo vrlo, vrlo zahtevno. Grant Williams se vratio, što mislim da je užasno važno za Dallas i to malo odbrane koje oni imaju, priroda je važnih 19 poena pošto je propustio tri poslednja meča. Lakersi za svoje standarde su odlično šutirali 29-15, ali Dallas je takođe imao šutersku kliniku 43-21. Luka odigrao čak 43 minute i rekao je da jedva hode, igrali su sa Memphisom veče pre toga, koji pokazuje by the way znaki života da se ono kao vraća, ali je rekao da je mator već i da mu sve ovo teško pada. To je bila četvrta pobjeda za redom Dallasa, pobedili su Jazz, Portland, Memphis i Lakers, a nakon toga sledi poraz od lidera zapada Minnesota za kraj dobre nedelje za Mavse koji se nalaze na dobi trećeg mesta na zapadu sa Oklahomom od koje su izgubili pre početka ove serije. Kakvo je vaše viđenje Dallasa? Ovo je Dallas je ono, znači, ekipa koju su svi ono, kao kažem, ono, kao NBA znalci mrzeli. Znači, na početku sezone rekli da te ekipe nema ništa. Jer stvarno deluje kao ekipa koja je onako kao pravljena za ono marketički neki, ono, kao, nije ekipa za košarku, nego ekipa za neke ono serije, nemam pojma. Ali su iznenađujuće pokazali ono super, super partije, dobro. Luka Dončić i vanredni igrač. Znači, on tu nosi jako puno tome, ali očigledno oni Kairi su našli neki ovaj zajednički jezik i dobro srađaju. I eto sad Exum, znači, znam da ta partizanska linija, verovatno, kako kažem, jasno, da. Dosegla do NBA-a, ali kako se zove, stvarno odigra odlična utakmica. Utakmica, znači, je prava ona, kako kažem, ono što vole ono klasični NBA fanovi, znači, run and gun, one on one, znači sve ono, znači što najviše vole, znači i sad kad pogledam, ne znam, kad vidiš da je bilo, ne znam, Dallas je šutirao 21-43 za 3 poena, 21 trojku su dali, znači to je bilo sipanje celu utakmicu i ovaj kako se zove, znači bilo je dobra utakmica, mislim, lepa za gledanje, ali ono, kao kažem, nije toliko košarkaška koliko je stvari bila onako kao igračka. Tako je. Imaš sa jedne strane ovoga, ali imaš s druge strane ovoga. Možda samo jedna rečenica u utakmici ovoj. Lakersi daju 20 poena više u reketu i šutiraju trojku 29-15, znači više od skoro 52% i izgube utakmicu. To je otprilike ovako i možda tri reči od Hardaway Junioru koji je onako, jedan onako po NBA terminologiji streaky shooter koji stvarno može da bude ovako, a ne mora da bude, može da bude i 10-1, 10-2, ali generalno kad je bilo potrebno uskočio je u ovoj ovako utakmici gde je dosta bilo individualnih kreacija, veoma, veoma dobrih, uspio da donese pobedu Dallasu, tako da zapad stvarno ima mnogo tih tako tesnih utakmica sa mnogo poena, baš mi se čini da je onako dinamično, tako da igrao se naravno u Dallasu, pošto ti niko obično kažeš prvo ekipu ono pod NBA terminologije, ali onako preokrenem ovde u ovim našim, znači da u Dallasu čisto da objasnimo da je to, to je to. Ali baš, mislim, baš je to ono ekipa, kako se zove, koja, eto, sad je Porzingis se nešto žalio skoro na nekom podcastu kako, kako je procvetao sad kada je došao u Bostonu, pošto su ga tamo ugnjetavali u Dallasu i stoji, zato što, mislim, kao kažem, Dallas, ono, vidjet ćemo kako će biti sa novim vlasnicima, ali ono, ranije to je ipak jedna kao, ono, pokušaj kao da se napravi kao Lakersi u Kaliforniji, tako i ova ekipa je neki kao pokušaj nekog showtime-a, ono, Da li oni mogu da drže taj kontinuitet do kraja, meni to jako sumnjivo, mislim, Dončić ne može da nosi celu sezonu ovako, a ostali igrači, kažem, taj problem sa odbranom je ono kao nerešiv, znači, sem tu Grant Williams i ovi ostali su ono kao, kažem, da, ali mimo svega mi smo to mapirali od samog starta kada smo pričali o nekim očekivanjima.
i njihov neosporni talenat i Lukinu vanserijsku mogućnost uopšte sipanja da sam drži maltene tim i tako dalje, međutim da bez odbrane su limitirani dometi, međutim evo prošlo je neko vreme već i oni se i dalje drže i to je meni fantastične stvari, pokazuju neke znakove života. Delim se tom i vrednosno, stvarno mislim da je to limitirano, ali iz nedelje u nedelju oni iznenađuju sa dobrim partijama i vidjet ćemo do kraja kako će to da ispadne. Kada si već pomenuo Porzingisa, mislim da sam ja napravio kronološki si preskočio meč Bostona i Clevelanda. Ali šta, nećemo da pričamo o Lakersima. Pričali smo o njima. Zapravo, zezam se zato što neću da pričam o Lakersima, zato što o Lakersima priča ceo ESPN, pa ne moram i mi. Jeste, i cela planeta priča o njima i mi smo morali da pričamo o njima zbog ovoga kupa i ostalih stvari i mislim, kao dužno poštovanje, ispričali smo se sve o njima, izgubili su ovu utakmicu. I to, ja bih prešao na Cleveland-Boston. Da, ti zapravo, recimo Boston-Cleveland, jedna od dve utakmice u Bostonu, te dve ekipe, i možda je interesantno, ja samo statistički ako volim da vidim jednu stvar, 26-26 slobodna bacanja Bostona, to mi je onako jedan podatak, a na 26 Bostonovi slobodnih bacanja, Cleveland baci 9 bacanja i ubaci 6. Tako da, mislim, objektivna utakmica koju je Cleveland kontrolisao većim delom, što je interesantno, imao je vodstvo od 15 poena u jednom periodu i objektivno rečeno, Boston ove godine izvlači takve utakmice. Nekako bude, čini se da je na rubu poraza i onda pronađu neku suludu, to ste Nikola dosta puta pričao o njihovu energiju na kraju koja može se pretvori u neko ludilo i u negativno, ali ove godine u Bostonu je sve pozitivno, činjenica da nisu još izgubili i možda odmah možemo da kažemo da se na ovu utakmicu dovezala još jedna utakmica posle dva dana na sličan način dobijena, možda čak nešto sigurnije. Tako da objektivno rečeno, Boston je stvarno takvu dominaciju, mislim da je trenutno jedina ekipa u cijeloj ligi da štiti domaći teren i da jednostavno niko ne može ništa. Imaju, malo mi ova neusaglašenost sa slobodnim bacanjima, malo možda je i realna, ali malo baš bode oči. I činjenica su obe ekipe zajedno, znači dale je Cavs 19-45 trojke, a Boston 18-44. Onako stvarno, znači praćke sa svih strana, yes. I kažem, vodstvo jedne, vodstvo druge ekipe, 34 poena u reketu jedne i drugog tima, ako dosta ujednačena igra, žilavi su Cavs, mislim da smo čak i planirali da ih radimo, da ih predstavimo, pa ispao tako prošli put, tako malo smo se više bavili Lakersima, ali sigurno će treba da se nešto njima kaže u perspektivi, ali jedna interesantna ekipa koja je ovdje bila možda relativno blizu, čak čini mi se veoma blizu od obje Boston. Iako to možda rezultat ne kazuje na kraju. Boston je prvi tim koji je došao do 20 pobjeda ove sezone i treba reći da je ovo najbolji start sezone sa aspekta rezultata odigranih na domaćem terenu od sezone 1957-58. I to je ona generacija Bill Russella i tako stvari. Oni crno-belik, onako slika sa onim sporima, onako, koji se mi sećamo. I čudnih obruča i tabli, onako, da, tako da. I šorceva, naravno, koji su mnogo drugačiji od sadašnjih. Da, ali u svakom slučaju, samo sam hteo to da dodam, fantastično izdanje cele nedelje je Boston igra na vrlo visokom nivou. Ali vrlo, vrlo visokom nivou. Vratit ću se na ovu utakmicu da su bili raspodeljeni poeni. Tatum 25, Brown 25, Porzingis 21, 10 skokova, White 19. I mislim, to je onako potpuno onako šablon, onako kako oni žele da igraju. Sproveli su delo, bez obzira što je utakmica krenula 18-4 serijom Clevelanda. Ali jednostavno se krenuli da ih lome. To je to vodstvo koje je dostiglo u jednom momentu 15 razlike. Da. Pa da, ali utakmica je baš onako pokazala klasu. Mislim, jesu Cavs vodili, ali pokažem, tačno vidiš ono ekipu koja je za klasu bolje, koja kontroliše utakmicu čak i kad ima 15 poena minusa. Znači, Boston baš ozbiljna ekipa je godine, znači možda najslabija karika im je trener, ali on se pa tu da, to je i naš neki bolje i bolje. Da. Ali recimo, izvini, molim te Bobo, ali recimo, ne znam, Garland, Mitchell, 29-26, imamo se da nisu jedan drugom smetali, Max Struss, 17 poena, na drugoj utakmici je kiksao Struss i bio je znatno lošiji, ali Mobli i ne igra i verovatno je to jedan od razloga skraćene rotacije i ograničenog
ograničenog učinka Clevelanda, ali Boston kada ima ovakvo izdanje je jako teško pobediti. Pa ne, mislim, Cavsi su meni bili onako vrlo interesantni ekipa kad su doveli Mitchella, znači sta dva mlade igrača Garlanda, Mobley, koji su ono stvarno biće, mislim, Garland i sad igra već na nekom nivou koji je sasvim pristojan. Ove, to su ono kao baš onako neki tim koji ima potencijala. Mislim, ne, opet kažem, vidi se i ta, ne, kao kažem, fali im size, ono, fali im veličina, to sigurno, i dalje su svi na Napolju, znači, ove Štrusa su doveli iz Majamija, koje prošle sezone, ono, kako se zove, ima to podbacivanje, ono, u play-offu, a koji je tako jako, kao kažem, jako su hajpovali njega kao nekog šutera, a on i sada ima tu neku, kao kažem, ne može baš da se nađe potpuno, ove, nije konstantan, ali ono, Mitchell igra ono što je igrao i u Juti, i to je, kao kažem, meni nekako samo deluje mi da ta ekipa limitirana. Ne mogu da se otmem tom utisku. Znači, oni jesu kao neka ekipa koja bi, recimo, uz neka dva dodatka nekih igrača, kažem, malo veličine i nečega, još mogla da bude ono ozbiljna playoff ekipa, ali limitirana mi je u ovom momentu, zašto, recimo, Mitchell, on ne može da daješ 60 poena. Znači, dati ovo što je dao 30, znači, on je odličan, van serijski, ali nema, kao kažem, no. Fali mi tu nešto i to su ove dve utakmice pokazale. Meni to, kao kažem, utakmice koje Boston, iako je gubio i u prvoj znatno, ono, iskontrolisao. Ne mogu, jednostavno, Boston ima toliko dobrih igrača i toliko dobro igraju ove sezone. Znači, Porzingis je stvarno donao nešto ekipi, jako, jako značajno. Jedno je, donao im je sad tog centra koji može da izvuče napolje. A ove, ali s druge strane, to je JJ Redick pričao, ne znam, na podcastu nekog, donao je taj element koji povezuje ovu dvojicu Tatuma i Browna, koji su vrlo čudan, ono, duo u NBA, u da, koji da, sada da. Možda bolje funkcioniše uz njega nego pre nego što je on tu bio. Naravno, by the way, dobra nedelja konačno Browna, koji je onako zavidno bio slaba karika, ajde uslovno rečeno, u tim porazima koji su postojali, malobrojnim porazima Bostona, dobra nedelja i zaista on nalazi svoje mesto, ali mislim da smo i pričali dosta o tome, meri to vezivno tkivo, kako smo ga nazvali, ili korektori, ono, Derek White i Drew Holiday, to je meni ono kao jedna osovina i kičma, ono, njihovi igri, kada ona funkcioniše, to je prosto, ono, nezamislivo braniti sa Hauserom, koji neverovatno šutira, to je onako elementarna nepogoda. Opet jedino što vidim, da. Vidim jedinu malu slabost kod Bostona, ono kao u svom tom jakom, kažem, vidim tu slabost u reki, to što tiče obrane. Znači, Porzingis nije, mislim, on nije igrač koji igra puno dole, znači, kao kažem, igra, ali nije igrač koji može da brani, recimo, neko, znači, ja ne mogu da mislim ono da on može da brani Jokića, recimo, dole na postu, a drugi, ovaj Al Horford, on kad ulazi sa klupe nije toliko sigurno motivisan koji igra 20-ak minuta, ono. Znači, bit će baš, kao kažem, tu je šansa za sve ekipe da igraju, znači, pogotovo ako imaju centra, kao što Denver ima centra koji može da bude na polju, i da onda ima neke četvorke ili trojke koje su, ono, maltene lažne petice koje mogu da igraju dole. Tu je, ja vidim, šansu da se dobiju, inače ovo ostalo, kao kažem, to je, ono, ozbiljna ekipa, ono, i mislim, kao kažem, tako ekipa koja je lepo napravljena. Znači, by the way, na ovoj utakmici 45 skokova. 10 skokova više od Clevelanda. 10 skokova više od Clevelanda. I 9 rampi, koji... što znači da ipak ulazak na Porzingisa u reketu dosta igrača zazire od toga. Kako, to je prilično nezgodno. Okej, imat ćemo još Bostona, pošto su na kraju nedelje igrali sa Orlandom takođe utakmice, pa ćemo se vratiti možda na njih, možda da krenemo dalje, idemo na Indianu i Milwaukee. Indiana, Milwaukee, Janis je, čini mi se, obeležio ovu utakmicu sa 64 poena, čime je postavio rekord franšize u pobedi Bucks sa 140-126. On je srušio rekord Michael Reda od 57 utakmica, koju su Bucksi izgubili od Utah, by the way. A njegov prethodni najbolji rezultat je bio 55 poena postignut protiv Washingtona u januaru 2023. godine. Ove sezone već je imao 54 poena protiv Indiane 9.
9. novembra, pričali smo o toj utakmici koju je Indiana dobila. Šutirao iz polja 20-28, a slobodno bacanje za njega veličanstvenih 24-32. Dosta tenzična utakmica posle onog epiloga u kupu, osetila se tu varnica i negde nagrižen post ponosa Baksa. Prvi incident je bio Naismith i Janis, jak faul Naismitha, sudi se flagrant faul 1, ali je sve bilo, njegov brat je ono jedva sačuvan da ne uleti na teren i bilo je onako dosta toga, a onda tehničke greške dobijaju Naismith i čini mi se Portis. Kod Baksa Lillard je dao 21 poen, dok su kod Indijane prednjačili Haliburton i Turner sa 22 poena. Statistika je inače pokazala ove nedelje da Lillard kada pređe 30 poena, Baksi su na 9-0. Kako se vama činila ova utakmica, uslovno rečeno revanš Baksa, koji su sada drugi na istoku, i onako, jedna osrednja partija, rekao bi Indijane. Pa da, bila je baš onako malo kao play-off neka utakmica, tako su se, bili naoštrili. Tu ja mislim da je sada rivalitet jedan koji da, se stvara polako. Da, baš se naoštrili i posle ovoga in-season tournamenta gde je Haliburton bio onako, počeli su da ga dižu kao neku veliku NBA zvezu, mislim, odličan igrač u pitanju. Ali da, nije bez razloga, da. Da, ja mislim tu Janis imao potrebu da se pobije. Ja, mislim, ja ne znam sad koliko je igrao recimo na ovoj utakmici, ali recimo ja sam ubeđen da on igra još, da igra nekim 37 standardima. 37 minuta. Da, pošto je njega kako se zove, bivši trener, Baksa što je otišao. On ga je Budenhozer ili tako nekako. Budenhozer ga je držao striktno na nekoj minutaži, znači čovek da ga nije držao na toj minutaži, on bi, ja mislim, imao svaku utakmicu po 50 poena. Da, ali čak i probao tri trojke, ali naravno nije pogodio. ali dobro, kao mislim, utakmicu obeležio taj incident na kraju, kada su stvari kao Janis se iznervirao što su uzeli loptu koju on teo da zadrži. I onda je tu nastala čita opšta frka, ali... Da, možemo da pojasnimo, mislim, kada se napravi tako neki, ne znam, najbolji rezultat franšize, ili recimo to što je Indiana imala da je Ruki dao prvi poen u NBA-u, neki običaj da se uzme lopta, i sada Janis je tražio loptu pošto je napravio, a Indiana je već uzela loptu i dala je Rukiju, i onda je nastao ceo metež, njegovo natrčanje i prosto ceo cirkus na kraju. I sam Janis je rekao, ja nisam siguran uopšte da tu loptu dobio neku loptu, da li je to ta lopta, i mislim sad će sigurno prepoznati. Ali sad da se vratim na Milwaukee, baš smo to pričali malo i tu se, ja mislim, slažemo. Meni se lično ne sviđa uopšte ekipa Milwaukee kakva je sada. Znači, to dovođenje Lillarda koje, ne znam, mislim, kako je ima logiku, znači, mislim, kao kažem, da dva igrača su... Da, i daje rezultate u klaču, nema isti, onaj moment ozbiljnosti, meni se čini više neko koje je Milwaukee ranije. Znači, i sa Drew Holidayom dok je bio i sa drugim igračima, gde su imali kao tu čvrstinu, znači Middleton koji je kao igrač koji je uvek tu kao dobar igrač, odličan, ovako onakav, a igrao je rolu u šampionskoj tituli, znači ozbiljno. I to je neka bila ekipa koja mi je delala mnogo ozbiljnije. Ovo mi je sada ekipa koja mi deluje imamo duo, znači imamo superstar duo, i šta oni urade, to je, ostali su tu. Dobri igrači i dalje, to je odlična ekipa, nakrcana dobrim igračima, ali su nekako izgubili fokus zato što se sve svelo to što kažeš. Znači, čekamo Lillarda da pređe 30 poena, Janis će dati svojih koliko, i to je to. Malo me podsećaju toj meri na Phoenix, na ekipu Phoenixa u tom smislu, s tim da imaju mnogo bolji, dublji tim i sve ostalo, ali taj neki, tu neku logiku da čekamo dvojicu igrača koji će da razvale meč, to mi je nekako... Malo mi je spustilo. Biće interesantno videti šta će se desiti ako neko od tih igrača bude duže odsustvovao. Sezona je duga, uvijek znamo da ima problema. To će pokazati. Mene utakmica ovako interesanta zbog 80 slobodnih bacanja. Znači, na utakmici da se izvede 80 slobodnih bacanja, to je baš dokaz da je tu bilo svega i svačega. Mnogo koševa, standardno. I da recimo Indiana naskače. Indiana naskače Milwaukee. Indiana imala 11 šuteva više, znači uspela je, ali je procenat bio nizak, i onda je
nije to uspeo da neutrališe, tako da mislim da je to opet neka osveta za ono, Milwaukee sigurno pamti ovo što je izgubio, a slažem se generalno kod te ekipe, ima tu, izgleda to lepo, ali nešto tu meni fali, ne mora da znači da smo u pravu, u odnosu na Boston nešto fali, definitivno. Tako mnogo, da, mnogo, Boston je dala mnogo zbiljnija ekipa, znači onko šarkaške zbiljnija i kao ekipa spremnija za neku ti, ovo mi deluju kao ono, ako budu u hype, ako budu ono in the zone, što kažu, ono, oni mogu da razvale, ali to morat će se poklope neke stvari. Iako je za Janisa stvar jedna činjenica, ja sam onako čuo neke priče s evropskog prvenstva prošle godine, koliko je on ozbiljan u delu, on izlazi i kad je igrao za reprezentaciju Grčke, pola sata ranije zagreva se, jako je posvećen i vidi se da radi na svojim elementima koji su mu loši, tako da definitivno, samo kažem, pitanje je da li će ostati celu sezonu zdrav, šta će u toj ekipi izgledati kad nekog od njih ne bude eventualno bilo, daj Bože da se to ne desi, ali definitivno je ovaj... Sad su na istoku, čini mi se ipak po kvalitetu na mestu koje zaslužuje, znači, tako da, da došli su na to svoju poziciju. Plus 29 je imao na kraju, u plusu i minusu, Janis. Da, to je moćno. Ne, on je igrač koji isto igra, malo ima taj, to mi sad i Jokić i on, i, pa i Embiid isto, koji sad, kao, ne spominju čoveka, čovek ima ono sezonu karijere, ono, znači, posle MVP titule, znači, mislim, kao, to su sad već kao tako standardi u kojima neki igrači igraju na takvom nivou da, ono, više zaboravljamo da ih pominjemo, a to su neverovatne, ono, partije. Nešto se podrazumeva već, to se kao i ne pominje više. Podrazumeva se, znaš, mislim, ja tu sad imam, to ćemo pričati na kraju, ali... Znaš, kao možda malo i o tome više, ali kao imam tu neki osjećaj da malo uzimamo ono zdravo za gotovo kakvu NBA ono, sezone gledamo. Mislim da je ovo, kao kažem, i to sad što se kao stalno baraju rekordi, mislimo da je to samo zbog toga što se pravila promenjena, ali ima boga mi dosta što ono, bukvalno igrači su nenormalni kvalitet. Jeste, i to se najbolje videlo, ja sam baš sa nestrpljenjem čekao utakmicu Oklahoma i Denvera i dočekao sam je i čak sam je gledao live, jer je jedini dan kada mogu sebi da priuštim da poginem kasno uveče. Odlična utakmica koju je Denver pobedio sam sebe. Ali bukvalno, Šaj je još jednom pokazao da je veliki kada treba i da je izrastao u jednog od najboljih igrača lige bez daljnjega. Holmgren je odigrao nestvarnu utakmicu, postigao 17 poena i bio je na koraku triple double sa ostvarenih 10 rampi, zalepio je 9 puta igrače Denvera. Da se nešto tako moglo očekivati, govori podatak da je u svojoj drugoj NBA utakmici protiv Clevelanda imao 7 rampi, on je taj tip igrača, tako nešto se nije pojavilo u ligi od Admirala Robinsona, ono 90-ih godina, da se pravi takav. Nikola Jokić je postigao 24 poena, 12 asistencija, Porter Jr. 20, ali to nikako nije bilo dovoljno za pobedu. Kako ste vi videli utakmicu? Ja sam, obzirom da sam gledao i čekao, bilo mi je teško zbog samog epiloga. Ja imam teoriju prvo da se čekanje, ali... onako da to jako umara, što kaže, umara telo i dušu, ako se probudiš ujutro i ako možeš da gledaš, beš da ista znaš, ugođaj je isti. Ja ga bar tako gledam. Pa nema šanse. Razlikujemo se, mislim... se u pristupu, ali ovo utakmicu obeležilo to što si rekao, što je ono, kako izgledao Holmgren kao dete pored Jokića u onom prvom meču koji je Denver dobio u Oklahoma i sad su im se revanširali, ali činjenica su pobedili sami sebe 3,5 minute do kraja, bilo je 111-103 za Denver i ekipa njihovog ranga i renomea i kvaliteta bi to trebalo da privede kraju, ali nisu uspeli, možda i Marijavi 6-0 šut za 3 poena uticao malo na to, tako da, ali činjenica da je Oklahoma ekipa koju, što se kaže, ne možeš ni u jednom momentu podceniti, iako ovakvih 7-8 utakmice da odigra Denver u ovakvom smislu privođenja kraju, priveo bi i kraju pobedom, tako da, ali eto, jedna je dovoljna, tako da, ja sam je tako video objektivno. Da, meni se samo sam teo jedno da kažem neku observaciju koja mi se činila kao ključna, jeste kada su konačno stavili Gidija na klupu, to mi se učinio dobar potez i onoga momenta kada su sa Jalen Williamsom igrali i Holgrenom, gde Williams je svojom masom čuvao Jokića i uopšte te nalete visokih igrača, a Holgren iz drugog plana sa strane pomoći dolazio na rampu.
i to je u nekom momentu, onako čini mi se, okrenulo jedan ritam i to ih je vratilo u utakmicu. Onda kada su ušli sad ta završnica završila se sada na taj način, malo mi je razočaravajuće, jer mislim da je Malone imao time out poslednji, pre šuta Šaja, da je nacrtao napad koji je na kraju završen nekim šutem Jokića, yes, koji je bio iznuđen, jer nisu evidentno mogli zbog dobre odbrane da odigraju to što je dogovoreno, a na kraju taj alley-oop, ono, u jednoj sekundi baš i nema nešto previše opcija da se odigra, čak mislim da je bilo i manje od jedne sekunde za samu pobedu. Ali u svakom slučaju, meni je Oklahoma fantastičan tim i ono, veliki pohvali, mislim da je to tim koji treba gledati. Zaista uživam da gledam svakog njihovog utakmicu. Jest, jest. Pa mislim, ovo bilo baš dobra utakmica. Mislim, da, kažem, da, kvalitetna utakmica i ono, taj kraj koji je bio jako zanimljiv. Tu se potpuno slažem, Denver je sam sebe pobedio. Znači, imaš ono, ne znam, to 111, 103 i onda imaš čak onaj fenomenalni lob alley-up Jokića za Gordona, koji je stvarno ono neverovatno, kao ono matematički precizan u poslednjoj sekundi. I onda imaš jednu glupost Jokića koja se isto, kao kažem, može sad već videti njegov neki isto obrazac ponašanja. U određenim delovima sezone ima nešto da prsne i krene da se sa sudijama stalno raspravlja, i to mu obara malo i formu i napravi bespotrebnu nervozu sa tom nekom reakcijom prema sudijama i onda počinje neki pad. Šaj, znači, kao kažem, ono što su radili, jel me čujete? U principu, to za odbranu, to je ono što su koristili prošle sezone, čini mi se da je negde najbolje to uradio Philadelphia, kada je PJ Tuckera stavila na Jokića. Jasno, i onda otvorila prostor neki drugi. To je stvarno ono, kao kažem, neki recept koji je dosta timo koristi protiv Denvera, da proba sa nekim manjim, ali jačim igračima, da drži Jokića da bi svog centra. Tako s niskim težištem, tako je. A još onda imaš Holgrana koji ima one pecaljke i koji... Jeste, ali sve na stranu, znači ja i dalje mislim Denver opet jača ekipa i ozbiljnija ekipa, ali Oklahoma definitivna ekipa koju treba gledati. Ja sam, ono, mislim da je ovo sad ponovo Oklahoma ima, znači oni imaju... Oni imaju odlične, kao kažem, ove skaute, i draft im je ono fenomenalan već decenijom skoro. Tako da imamo ponovo situaciju da imaju ekipu negde u rangu one ekipe kad su bili KD, Russell, Westbrook. Da, stalno se prave te komparacije. Ti, Nikola, izvini, da si opet preskočio Sacramento, pobedu Sacramento nad Oklahoma, koja je kronološki bila pre. Jesmo, ali vratit ćemo. To je samo dokaz. Ali vratit ćemo se. Vratit ne, koliko god je dobro Oklahoma, dokaze kako to, a meni i Sacramento tako izgleda, kao izgubi jednu pa jednu pobedi, pa da nepredvidivo potpuno. Tako da u ovoj utakmici je to bilo 128-123 za Sacramento, u jedno isto onako prilično ludoj utakmici. Tako da možda je u principu interesantno da Oklahoma ipak tu nema konstantnost da stalno pobeđuje, još tu uvijek ima oscilacija. Takve su ekipe, te mlade ekipe. A zato što se radi se, tako je, mlada ekipa, ali jako zanimljiva, jako dobre imaju, kao kažem, kostur ekipe, znači i Šaj koji je ono klasičan, ono back koji je ono NBA, pravi NBA back koji je već sada na all-star nivou, znači to nemamo šta da pričamo. Ali ova dvojica igrača sad za Gidija, tu se slažem. Duše, on je imao ovaj skandal sa ovom maloletnicom. Da, sam se diskvalifikovao. Možda je malo distrakcije generalno. Ali jedna ekipa koja treba pratiti, to što sam teo da kažem, ta slična situacija kao tada sa KD-im i sa ostalima, znači oni sad ako ne osvoje titulu neke naredne 3-4 godine, baš ćemo vidjeti da li je moguće da tako mala franšiza zadrži te igrače, znači, jer to ipak nije Denver koji je ono, kao kažem, očigledno ima tu vrstu kulture, a ovo ćemo vidjeti, ako ne uzmu, a oni imaju siguran su, znači, potencijal za neke 3-4 sezone naredne, ako ostanu u ome uz neke možda dobre trejdove, imaju potencijal da uzmu titulu, znači to sigurno je ekipa koja može, pred kojom je budućnost. Ako ne uspeju, raspašće se kao što se raspala ta ekipa i onda... Pa dobro, ja mislim da su oni prerano trejdovali Hardena i da su tu školu naučili. Pričali smo, imali smo njih, ne znam kada već, u fokusu da smo govorili da se oni vrlo odgovorno
odnosno prema svojim asetima, oni imaju brdo likova i bukvalno utiču na svaki trade, ono kao imaš Oklahoma u tome i koriste ga na pametan način, ovaj, tako da, da sve što se tamo radi, čini mi se da se radi sa smislom i na dobar način i zaista mislim da je to da, u svakom slučaju jedan tim koji ćemo mnogo gledati. Da nisu doveli na taj godinama, način. Mislim, mada mislim da i ove godine ovaj, ćemo ih gledati daleko, ovaj, da će dogurati u play-offu daleko. Šteta, šteta za Micića koji je ono sad došao tu iza Šaja, znači mislim i pritom imaju i u ekipi još igrača koji, ono, koji su do, na toj poziciji, šteta. Znači nekako baš ovaj, možda nije baš bila uopšte dobra ekipa da on dođe, iako su kao gradili i ciljeno tražili da on dođe, mislim da nije bilo... Definitivno nije, dugo smo čekali da ode i sad je otišao u ekipu gde svake, svaki meč ono DNP, tako da ovaj, malo je nezgodno. DNP, jeste. Jeste, ali Sacramento, da se vratimo i na Sacramento, ovaj, samo tu isto, znači to je jedna ekipa koju, eto, isto, kao kažem, valja ovaj, observirati, znači ono, imamo i ovoga Foxa, imamo ovoga Kevin Marija koja je isto, ono, fantastičan igrač. Znači, sada se rasekao, ovaj, postavio je ovaj, rekord sa brojem trojki, ono, i kao najmlađe, 12 je dao trojki. I, ovaj, i zaista, pričali smo isto i o Sacramentu, ovaj, nekako prema toj franšizi mi smo ovaj, naklonjeni zbog perioda 90-ih i tako dalje. Ja mi je drago bilo da, da ponovo igraju funky košarku. Do duše dosta promenljivo igraju, ali je njihov kapacitet i dohvatna tačka, ja mislim, vrlo visoka. Jako mi se sviđa Brown, način na koji on radi, postavlja, uopšte pokušava da nađe odbranu, što mislim da je njihov ključni problem. Ovaj, jer ovaj, to je ono o čemu smo pričali, znaš, fantastičan epski napad i ono, odbrana koja je na samom dnu, mislim da je to ipak limitiran dom. Da, ali u principu treći meč ovaj... je Fox dao više od 40 poena, uvijek standardno dobar učinak ovoga Sabonisa koji stvarno ima te double-double ko dobar dan, i kao što smo još više puta rekli, kada Monk da, ovdje dao 18 poena, onda oni su blizu pobede, tako da imaju tu neku hemiju u principu koja je takva kakva je, ali isto ekipa koju ja sad kad bi morao predvidjeti njihovi sledeći 10 mečeva, mislim da ne bi da bi ono promašio 60%. Ne može predvideti, ali su interesantni, ako ništa baš su interesantni. A na dosta visokom nivou kvaliteta, pre svega individualno, ja mislim, tako ja to vidim. Tako da, dobro? Da. Jeste, sigurno. Ovaj, imamo još Orlando, Boston. Sinoćnja utakmica u matineu, ovaj, u tim ranijim, ovaj, ranijim terminima koji smo mogli gledati. Boston dominantan, povratak visokih igrača, Porzingisa i Harforda doveo do skakačke dominacije Bostona, jako dobra za Boston, konačno dobra utakmica da zaokruži ovu nedelju Browna, 17 poena od svojih 31 dao u poslednjoj četvrtini. I nekako ovaj, Boston moćno izgleda. Iduće nedelje idu Golden State u Sacramento, LA Clippersima i Los Angeles Lakersima. I baš me interesuje kako će ovaj, da izgleda posle tih ispita, mada sam ja mislio da i ove nedelje su teške. Cleveland je vrlo nezgodan, Orlando ne može biti nezgodniji. Na istoku vrlo lagano su ovaj, prebrodili sve to i čini mi se da smo dovoljno pričali o Bostonu da bi ja prešao na fokus i jedno veliko iznenađenje koje imamo ove nedelje s aspekta. Pričali smo o Clippersima, o rekonstrukciji i ostalim stvarima, ali nismo mogli da jednostavno ignorišemo da imaju trenutno najduži niz pobjeda u NBA-u, 7 za redom, neporaženi su u decembru, izgledaju nezaustavljivo. Ja bih samo rekao, recimo, Kawhi Leonard, 30 poena, 62, 57, 95. Paul George, 20 poena, prosečno, 49, 44, 94. James Harden, 18 poena, 47, 42, 90. Znači, taj inženjering i ono što je pričao, da. Mislim, ono, da li krenuti od početka i reći o te tri velike promene koje su dogodile za Clippersa u prvih 20 utakmica sezone, kada je došao Harden nakon što je preuzeo njega i PJ Tuckera iz Filadelfije, da li je bilo imenovanje Hardvera za početak kao prvog beka i zamena, odnosno dobrovoljen odlazak Rasela Vesbruka na klupu, gde je zamenjen u startnoj petoci sa Manom,
Zatim Tucker koji izlazi iz rotacije, umjesto njega je ušao Novajlija, Kobe Brown. Veliko pojačanje, mislim da za njih je bio i Daniel Tice koji je otkupio svoj ugovor u Indijani i pošao je put LA, mada nam se to činilo kao suluda ideja, ono, otprilike Indijana koja je potentna mlada ekipa, on odlazi. Mislim da i on njima puno značio. Ima jedan element koji je ključan, ja ga bar vidim u ovom periodu između dve naše analize u podcastima, odbrana. Oni su sada u rangu ekipa, manje košova od njih primaju samo Boston, o njima smo pričali, Orlando, Minnesota i Houston. Oni su peti, znači to je sad skor 115,6 daju, 13 su, a 110 primaju, peti su. Znači, tako da mislim se njihovi ti statistički podaci znatno promenili u ovih prethodnih desetak utakmica, koliko smo ih malo više od kako smo ih komentarisali, i sad to polako dolazi na svoje. Sad koliko će to trajati, naravno, zavisi opet od zdravlja tih igrača koji nisu baš u cvetu mladosti, to je činjenica, tako da se na te rizike treba na neki način računati. Sezona je tek zapravo, ajde, izošla iz svoje prve četvrtine, tako da, ali činjenica da izgledaju sad jako, jako moćno. Pa ja bi... Ja bi za početak rekao da je najviše za Clippers-a, bar do sadašnje dio sezone, uradilo novo pravilo load management u NBA. Znači, o pravilu u kojem su zabranili timovima da namerno odmaraju igrače. Mislim, mi kao imate Clippers-e posljednje 2-3 sezone u kojem Kawhi više ne igra nego što igra, ali čovjek kad igra, on je ono šampion, on je ono igrač koji je osvajao koliko, 2-3 puta prsteni, koji sigurno zna da igra, i pritom je jedan vrlo efikasan igrač. Znači, on je baš nije veliki potrošač lopte, što je ono, kao kažem, dobro za ovu ekipu, i u tom smislu oni igraju sada svi zajedno. Pazi, mi pričamo o Clippersima koji imaju u ekipi, ne znam, Westbrooka, Kawhija, Paul Georgea, ne znam, koje sad tu još, ono, kako se zove, ne znam, PJ Tuckera, imamo Zubca, imamo, ne znam, sad Tajsa, znači to je ekipa koja bi, recimo, kad bi to bilo, sad kad bi bila 2018. ili 2019. Znači to je bila ekipa koja bi verovatno gazila sve živo. Ti igrači nisu zaboravili da igraju košarku, tako da, mislim, kao kažem, u neku ruku nije iznenađenje. S druge strane, ja nemam poverenje u dugotrajnost ovakvog projekta. Meni je to, kao kažem, meni je, ono što im je sada pomoglo, znači, definitivno Zubac i Harden koji je prestao da malo je poradio na sebičnosti, odnosno počeo da dodaje. Pa dobar je on play, daleko od toga. Oni Zubac su počeli da igraju 2-2, dosta, ono, i to je otvorilo. I s druge strane, to je oslobodilo Kawhija, znači da može da, ono, kao kažem, igra da rastrećenije, i Harden je tu sada, kao kažem, napravio tu dobru. Mislim da je to uradio i prošle sezone u Filadelfiji sa Embiidom, i tako sad je to uradio isto u Clippersima, znači uneo je tu, kao kažem, postoje play zapravo. I on je, i razlog je njegovog dovođenja upravo bilo i to, i samo je bilo pitanje vremena. Ono, on vodi u pick and rollovima, George vodi u izolacijama, Kawhi vodi u post-upovima. Meni je prva iskra odbrane. On daje taj ton odbrani, i mislim da ta isto rotacija ulaskom njega u prvoj, i sam trener kaže da on je taj koji postavi notu koju kasnije svi ostali prate u toku utakmice, što se defanzivnog dela tiče, a rekli smo o tom rezultatu koji je zaista sve samo neočekivan od strane Clippersa, da oni budu jedna od ofanzivnih, od defanzivnih ekipa lige. Westbrook daje energiju na lopti iz druge postave, Zubac je lider unutrašnje igre, tu nema priče, dok Tice više ono kao širi i daje te stretch opcije. Powell predvodi odličnu drugu petorku, i mislim da je on ono udarna efikasnost sa klupe. Taj mali Brown je ruki velike gabarita koji brzo donosi odluke kao strelac i dodavač. Plumlea čekaju, treba da se vrati uskoro. Brandon Boston Jr. je otišao na rehabilitaciju u J ligu. Mislim da se njihov klub zove Ontario Clippers. Sve u svemu, Clippersi su skoro tamo gde žele da budu. Ja imam utisak i oko 50%, 18 najboljih sa procentom šuta u ligi, na 11. mestu po pobedama,
17 i po razlici u poenima. Čini mi se da konačno uživaju plodove toga što su napravili i što u jednom momentu izgledalo maltene smešno, ono kada je sleteo Harden, ali oni su dobili Warriors-e, zatim Nuggets-e, znači dva posljednje šampiona NBA-a, onda ovaj Jazz, OK Portland, Kings-e, ponovo Warriors-e i ovaj New York Knicks. To ne moraš možda pominjaš, ali nema veze sad ovaj kada to se... Pa dobro, ali možda završim. Možda samo kad pomenuš Knicks-e da kažem, možda samo jednu reč, ovaj, zapravo dve reči, ajde. Ona je jedna učinak ovoga Brunsona protiv Phoenix-a na 9-9, gde su stvarno posle odvratnog meča protiv Jute odigrali odlično protiv Phoenix-a i jednu stvar koju treba imati u vidu kad je dalji učinak New Yorka u ovoj sezoni i povreda Robinsona. Povreda Robinsona koja će značiti 8 nedelja bez njega. Prošle godine kad je on bio povređen, pošto on po pravilu povređuje se u toku svake sezone i teško kad može da skupi više od 50-ak utakmica, sad će ih vjerojatno biti tako ako ne i manje. Oni su imali plus 1 u pobedama, tako da ako to ove godine ostvare, bit će uspeh, jer objektivno vidi se taj sajzni ostatak njega koji je bio stvarno mašina za skakanje odbrani u napadu, tako da će to biti značajan problem. Pokušali su sad dovođenjem, vraćanjem Gibsona da malo poprave tu varijantu. Gibson će odraditi ti svojih limitiranu minutažu, ali to nije to, tako da prosto ne vidim načina da se to nadoknadi. Jericho Sims je prošle godine isto uskočio, dečko trudi se, ima određeni učinak, ali mislim da će to biti jako veliki problem za Knicks u nastavku sezona. Ali... pa tu smo, opet smo probili ono vreme naše planirano projektovano, ali u svakom slučaju ja sam hteo, Bobo, da iskoristim tvoje prisustvo i da uvedemo neku, kao uslovno rečeno, novu rubriku, da napravimo jednu malu listu šta bi po tebi trebalo pratiti obavezno, šta je ono u redu pratiti i koji su po tebi timovi za izbjegavanje. To mi je lepo. Pa dobro, evo, nismo stigli. Ali to, ima, to znaš, teo. Ima baš ono... Ima. Ali, eto, nismo stigli kad smo Bostonu Orlandu pričali, ali Orlando je jedna ekipa koju treba gledati. Znači, apsolutno, mi smo veliki fan Orlando. To je, kao kažem, ekipa koja je, eto, jako zanimljiva sa NBA aspekta, jer kao, to je ekipa bez jednog, ono, all NBA igrača. Znači, nema zvezde koja je sada trenutno, kao kažem, u ono nekom fokusu ove lige, a bili su drugi, ja ne znam sad koji su trenutno na istoku, ali jedna, ono, kao kažem, ekipa koja igra jednu timsku košarku, mlada, premlada ekipa. Četvrti trenutno. Ali tu su pri vrhu, ono, znači, da ne, da. Ekipa koja ima, znači, Bankera koji izrasta u, ono, kao kažem, NBA zvezdu, ima tog Wagnera koji je, ono, kao, eto, pokazuje na svetsku prvenstvu Wagnera, kakav igrač. Ni jednog, ni drugog. Ostavio nam je ožiljke letos, ali kako se zove, ali stvarno jedna onako zanimljiva ekipa, sve ono čestitki za trenera koji uspe tako jednu mladu ekipu da dovede u takav takmičarski ono ritam i ono kao igraju dosta bez straha, igraju dosta ono kao kažem... Lepo što bi se reklo... Da, lepršavo, da, i to je jedna ekipa koja svakako, ja kažem, uz Oklahoma, sigurno to su ekipe koje imaju budućnost, ono, radi za njih, ako ne budu napravili neke gluposti, ono, kao kažem, u rosteru, ali, i to je negde, ono, ja kažem, znači, mislim, pravo kažem, ja da čekam play-off, ne znam ko će biti play-off, znači, ono, ti sad kad pogledaš, naročito zapad, na istoku su malo stvari se, kao kažem, kristalisale, iako tamo je isto dosta zanimljivo sve, ali na zapadu ti sad kad pogledaš ekipe, mi sad preskačemo, recimo, New Orleans Pelicans, koja je ekipa isto odlična. Da, koji su sedmi sada, imaš, ali... Imaš ono Houston Rockets koji isto imaju tako neku ekipu koja je, ono, konkurentna, može da igra. Kako se zove, u sve ove koje smo spominjali, ne znam, i Denver i Dallas i Lakers i koji su zove, pa Phoenix koji je trenutno potpuno van ono fokusa koja je ona temperana bomba, ako uspe da naprave hemiju između ove troje suludih igrača koje... No, odigrali su nešto koje, malo zajedno. Onda se bio povredio protiv Knicks, se bio povredio, izašao, tako da je to se vidio, ali mi ćemo neke ekipe vjerojatno 3-4 puta analizirati tokom ove regularne sezone, a neke uboge nećemo nikad, kao, ne znam, Detroita, vjerojatno i Washingtona. Detroit, ali recimo, baš mi je, recimo, mi je žao Detroita. Ja volim tu ekipu baš. Mi isto imaju tako kao... Ali oni su pravili kao neki roster sa mladim igračima i kao imaju tu nešto, ali...
najskupljeg trenera, da, a ovo je, mislim, katastrofalno, koje to nizi nešto, 20 da, nikako da pobjede. Koliko već imaju, znači, baš je katastrofa, ali tako da Detroit jeste za izbjegavati. Memphis, kaži mi kako ti se čini i šta mislite, da li može Memphis da se vrati, evo ga Ja se vraćam, ja mislim, iduće nedelje. Vidiš to, eto vidiš to, zato kažem, zapad je baš onako nakrcanje. I ludi, znači ono što kažu oni wide open, znači ono otvoren je ono maksimalno, ne zna se ko će na kraju što je biti, ali pazi, imaš ti Grizzly. Od 11. mesta sve je otvoreno. Tako je, imaš Grizzly sa Memphis koji je ono kao prošle sezone su ih gledali čak i nekim tamo finalima, nemam pojma, pogotovo zbog ovoga Ja Moranta, e sad on je, kako kažem, sam sebe upropastio. Mislim da je za njih lek, izvini, Džabati. Mislim da za njih lek da obukne svoje žute hlačice, onako svi skupa, i da izađu onako zastrašujuće, možda to protivnicima napravi neki problem. Imali su mođo, da. Da, ali pazi, oni su se rešili ovog ludaka, ovog, kako se zove, Bruksa. Da, ali su doveli su Smarta. Da, ali su ga srešili, mislim, ono, u Houstonu igra nestvarno, to je meni još jedno. Jeste, ali... Izgleda, da. Ali Smart je tu, znači ima ekipa i od prošle sezone, znači igra. Jedino njima ovaj Adams znači puno. Znači, on se neće vratiti. On se neće vratiti, tako da, jeste. Tako da ne znam koliko će Morant moći da vrati ovo. Mislim da će oni ove sezone da igraju za publiku. Ali to su sve te ekipe, znači kažem, zato je zanimljivo što sve ekipe možeš da zamisliš neke Grizzlise koji igraju polufinale play-offa bez problema. U našem podcastu svako će dobiti šansu. Ja bih tako postavio stvari, znači samo nek zaslužio. Pa dobro, da. Jeste, da, ali stvarno ono, postoji nekoliko, meni u Utu recimo teško gledati, posebno zato što mi je to jako drag tim. Meni kad dobijaju Nixi, Washington ne mogu da gledam, recimo. Da gledam onako, ali... Wizards, eto, to je... Wizards su klasa, nekako izbjegavati. Oni su sad nekako pobedili, tako da to treba uvesti u zapisnik. To ćemo da napravim. Pa znam, ali ono imaš ovog pula koji... Prelazni trofej za izbjegavanje. Washington Wizards. Pa ne, jest, skoro su... Realno. Baš su ono, mislim, ekipa za mimove, ono, znači, mislim, kao Jordan Poole i ono, znači, cela ta smenjurija, mislim, da, sad ima neki burek, ono, isto na sredini zapeo za liniju, ono, strašno, znači, da. Ali što je najgore, ta ekipa nije toliko ni loša, ono, transformirali su, ali nije loša, znači, toliko, mislim, ima loša. Da, su dobili Indijanu, 137-123, tako da, evo, čisto za onako... Dobro, mi smo tako i uvek završavali, znaš, ono, kao imamo na početku taj pregled odigranih utakmica, pobeda, domaćini, levo, desno, a na kraju uvek izveštavamo o Fenerašima i Pećinima. Kako su oni prošli i dalje, konačno su dobili neku utakmicu i San Antonio je dobio Lakers-e. Jedino ubog i Detroit nikako da dobije nekog, tako da... Eto, još jedna ekipa za izbjegavanje. Ja predlažem sledeće nedelje, ako Detroit nekog pobedi, da njih analiziramo, znači, ako se slažete, znači, to bi... Možda i stručno lice da dovedemo. Isto. San Antonio je isto ekipa za izbjegavati, iako je neviđeni hajp oko ovoga Benjame. Ali ono, mislim, kao kažem, baš onako... Pa sad Nikola polako privedi kraju ovoj emisiju, pošto smo probili i drugu psihološku granicu od sati pet. Jeste. Bobo, hvala ti najlepše što si bio sa nama. Gledajte, slušajte nas, vidimo se naredne nedelje. To je bilo to. Hvala lepo, prijatno. Ćao. NBA Plus. Podcast. NBA Plus.